Pozdravim i da se na početku predstavim. Ja sam Maša i trenutno živim u Italiji. Italija, ta čarobna Italija, nezaboravna za sve one koji su je nekada posetili. Puna je istorije, puna je rustike, puna je predivnih jela, još boljih vina, dobre pesme, ali i onih malih tajnovitih mesta u koje baš ne zaključuju svi koji dođu turistički. Oni koji žive ovdje kažu, ma lepa je, ali to znači da je većina došla na duže vrijeme da bi našla posao, radila, tu su zasnovane porodice i nekako su se socijalizovali sa Italijanima i sada žive zajedno sa njima i to su sada već što se naših ljudi tiče druge i treće generacije. Meni je Italija došla onako kao dar od Boga, slučajno, desilo mi se u životu i evo sad imam tu blagodet da je obilazim. Grad u kome živim i nešto malo šire obilazim sa mojim bajsom. Nas dvoje se odlično slažemo, družimo i upravo za početak će mi pomoći da napravim neke kratke priče samo za vas. Da vas upoznam ne samo sa istorijskim i nekim interesantnim pričama iz ovoga kraja, već da vas upoznam i sa onim običnim svakidašnjim životom Italijana. Nadam se da ću uspjeti o tome, s obzirom da volim putopise, volim putujem, imam i neku malu iskustvu, da se u životu bavila vinarstvom, pa eto, pozivam vas da na mojoj stranici pogledate kako s vremena na vremena